Situacija u Crnoj Gori kada se tiče borbe protiv kriminala je sledeća. Hapšena je predsjednica Vrhovnog suda, nekadašnja. Evo sada je uhapšen bivši specijalni državni tužilac. Uhapšen je bivši direktor policije. Njegov sin, koji je saradnik Crnogorske obaveštajne službe AMB, također je uhapšen. I ljudi u Crnoj Gori ovako sada razmišljaju o ovom događaju. Pa čekaj, hapšeni su oni ljudi koji su bili najuticajniji i u tužilaštvu, i u sudstvu, i u policiji, i pitaju se kako to da nema ni jednog ovako hapšenja neke osobe iz sfere politike. I koliko sam ja ispratio to kako se sve ovo primilo u Crnoj Gori, ljudi sada povezuju sve te stvari i čekaju da li je sledeći na redu za neku vrstu hapšenja analize neko iz oblasti politike racionalno posmatrano. Čitavu ovu mrežu nije bilo moguće organizovati, a da ne postoji neki autoritet iz oblasti politike. I ja imam ovako jednu poruku, mislim da je ona dosta i realna. Čini mi se da ne bi trebalo da iznenadi bilo koga u Crnoj Gori ukoliko bi, na primjer, procurila neka vest ili pojavila se ovako da Milo nije u Crnoj Gori, da je na nekoj dalekoj destinaciji i da planira da se zadrži na toj destinaciji. Mislim da je to neka slika koja postoji u mnjenju u Crnoj Gori oko ovoga pitanja.